Vesna Petrović iz Trnave završila je ekonomsku školu, smer trgovac, i zaposlena je u Ideji na gradskom šetalištu. Bio je konkurs, pozvali su me na razgovor, vrlo brzo sam dobila posao, nakon 7 dana sam se javila i počela sam da radim. Od 5. marta 2019. zaposlena sam na neodređeno vreme na voću i povrću u Ideji. Navikla da u poslu daje sve od sebe, Vesna je odgovorno pristupila radnim zadacima i iskoristila šansu. Konkretno je moj posao da uslužim svakog kupca adekvatno. Sve mora biti, znači, složeno, prebrano, sveže, uvek tazo. Prosto kad ti kupac uđe na odelenje, da ga zasceniš sa tom kako si lepo složio, da ga uslužiš, da nam dođe i drugi put. Vesna je kao odgovorna i vredna osoba vrlo brzo stekla poverenje poslodavaca i nametnula se kao bitan radnik u lancu poslova. Vesna je pre svega sjajna osoba i vrlo dobar čovjek i kao radnik se do sada pokazala na izuzetnom nivou. Od momenta kada je primljena naš sistem, evidentan je veliki napredak u njenom radu i ovdje radi kod nas izuzetno značajan posao koji donosi prilično dobre rezultate. Timski duh krasi ovu Čačanku koja je uvek spremna da priskoči u pomoć kolegama kako bi se posao što brže i bolje obavio. Ali i kolege su tu za nju. Odnos sa kolega super, prosto i oni mene kad zamole, ja im dosta toga pomognem i oni meni pomognu ako ima nešto da ne mogu da podignem, teško je tako nešto. Jako sam zadovoljna, na kolektiv je super, to je jako važno jer mi ovdje više provedemo vremena nego kod svoje kuće. Vrednu radnicu primetile su i mušterije koje nisu ostale ravnodušne na Vesninu ljubaznost. Najljubaznija, najbolja, ona uvek trči, kad me tamo vidi, ja ne vidim, ona dotrči da mi je ovo uradio. Vesna je jedna od 22 osobe sa invaliditetom koje su ove godine dobile posao u Mercator S sistemu. Mercator S je društveno odgovorna kompanija i mi brinemo o tome da osobe sa invaliditetom imaju da budu deo našeg tima. I rezultat toga je 158 osoba s invaliditetom koje mi imamo u Mercator sistemu. Samo u Čačku je ove godine primljeno 6 osoba s invaliditetom i na nivou Srbije 22 osobe. Ali Vesni nije bilo lako doći do stalnog zaposlenja na radnom mestu za koje se školovala. Godinama je, kako kaže, kucala na mnoga vrata. I nije joj polazilo za rukom da dođe do sigurnog posla. Na stalan posao sam čekala jedno 20 godina. Nije bilo lako sve ovo izdržati, ali to je isplatilo se, sve to moje čekanje. Prosto ja sam radila uvek, ali 5 mjeseci, 4 mjeseca, 6 mjeseci, pa pauza. Pa godinu dana, pa opet pauza, 6-7 mjeseci, pa opet nema posla. Tako da sad sam jednostavno sigurna sad. Sigurna, imam posao i prosto sve možeš da planiraš u životu. Jako važno, zato što je to stub tako veliki da si prosto jak kad imaš posao, imaš sve. Za suprugu i majku dva sina posao je otvorio nove mogućnosti. Za mene je jako bitno, imam za sebe dva sina koje školujem, jako bitno. Prosto sam srećna, ovo mi je neka izuzetna jubilarna godina koju ću da pamtim po mnogim stvarima. Jako sam bila uspješna u ovoj 2019. godini. Osvetljena ti je staza da život ide mnogo lepše i bolje.